Ćao, zdravo. Dobar se, dan. Kako ste? Kako ste, Niča? Dobro sam ti, Luka. Pa, vrate, evo, odlično. Danas ćemo da uradimo analizu novog trailera koji je izašao danas, juče. Juče. Batman vs. Superman Dawn of Justice. Zora pravde. Iskreno se nadam da će prevesti normalnije, brate, a ne kao što su preveli tipa Minione, Malci. Kako bi ti preveo Malci? Ne Malci, ne. Minione. Da. Minioni, brate. Da, baš onako, dobro je pa ne prevodiš filmu. Baš gledosti. To, brate. Pa, ajmo da počnemo, ovo ćemo li. Warner Bros. Pictures. DC Comics. Today. Is a day for truth. Ovo je majka od Lex Luthora. Lex Luthora. Glavni negativac u filmu. Kao što ovde možete da vidite, ovo je protest protiv Supermana. Dobro, to možete vidjeti, piše Superman, illegal alien, Earth belongs to humans, God hates aliens, itd. On sleđe tu sada u tu belu kuću, ne znam gde. Ovo je sud. Da, izgleda da se Supermanu sudi. Samo pitam se zašto, verovatno će nam to otkriti u filmu. Ovde možete vidjeti Supermanov kostim, ili ako pratite Comic-Con koji se dešava u Americi, možete ste već tamo videli na slike nekih gadžeta, Batmanovih i ostalih gluposti. Da, i više ne nosi gaćice, mam. da, napokon je naučio da nosi gaće unutra. I nema smaka. Tamo ona žena u belom, to je ona žena malo pre, znači ona je nešto pričala Supermanu, sudi mu neke zločine, verovatno što je počinio. Ne, naš tamo sude, vrate. Šta? Što je ubio Zoda. I verovatno zato što je on kriv za apokalipsu koja se desila u čoveku čelika. Ma jebem ja mater. Pa brate, jebi ga brate, uništio naš koliko ljudi tebe da. Bilo ubijeno, brate. Evo ga, imamo Ben Afflecka koji trči. Da pripomogne nešto, ne znamo šta. To je Bruce Wayne, ako ne znam. Ovo je sad jako zanimljivo. Ovo je sigurno iz prošlog filma kad su se borili, brate. Može da bude. Da, bravo, brate. Sjećaš onak kad su oni leteli to sve, brate. Da, i pričamo o filmu Man of Steel. Da. To je prvi deo. I evo, da, oni su, da, jeste, oni su borili zgradu. I evo ga, Superman izliće. Ali verovatno je Bruce Wayne bio poslovno u Metropolisu. Da. Pa naravno. Evo, ne veruj koje su uništenje počinjeni. Let the record show that this committee holds him responsible. Pauza. Jesi čuo? A, da. Ta žena neka zabeleži da je Superman odgovoran za sve tamo. Mogli se tamo da vidite isto da je to Venova zgrada srušena. Ovo je, da, verovatno bi je poslano u Venu. Da. Nema veze. Ovo je zapaljena Vane. Venova vila. Da. Vila. A ovo je verovatno Alfred. Ili on dolazi nazad. Ovo je pećina. Ovo je naš prvi pogled na pećinu. Tamo desno možete vidjeti Robinov kostim koji ćete se kasnije vidjeti u traileru. I ispod ovog čoveka je prikriven Batmobil, a veoma zanimljivo izgleda. Nije baš onako konvencionalno kako je prikazano. Nije baš pećina. Ovo je meni najzanimljivije. Baš tako. Šta se, ovo je Jokerov rukopis. Znači, ovo je meni stvarno, ono, vrate, ne znam ako se pojavi Joker, a Joker će se pojaviti u filmu Suicide Squad i njega igra Jared Leto koji je Oscarovac i mislim da će tako da bude nenormalno. Znaš da se priča da su, brate, da je slao tipa Will Smithu i ostalima, brate, je slao im je, brate, pismo sa metkom unutra, brate. Ovom jednom glumcu je poslao kao da bi se uživeo u lik, brate, zamisli kako čovjek, brate. Ovo je Alfred. Alfred. Pričali su da neće biti nekonvencionalan Alfred i da će ono, možda je on učio čak Batmana da se bija, ne Ra's al Ghul, kako je to prikazano malo. Da, pa i u Gotham ga učio, on isto se bija. U seriju, ne. Eto ga, Perry White. Nije Perry. Perry White, i mislim da jeste. Nije Perry White, jeste Perry White. To je šef Clark Kentov šef u Daily Planetu. A malo pre što smo videli, čak i to se zaboravio da iskomentarišem. Ovo ovde izgleda je Batman uhvatio zločinca, prijavio policiji, ali svejedno ga policija ne voli, svejedno ne voli taj njegov okrutan način kojim on radi.
Naravno. Ali volat ću kasnije. Eto se čušta. Da. Ovo je Louis Lane kako pipa njegov, dobro, ovo je samo bilo, ovo je bilo za tvoje oči ninja kako mu pipa siso njegovu na gronu. Stvarno je po tebe prevelik lik, brate, prevelik lik. Naravno, u svakom filmu, brate, ima razgovor s Kevom i s Čaletom ili sa, brate... To je, da, da, naravno. E, ovo je meni zanimljivo. Ovo su... Ovi išarani ljudi, ne znam šta su oni otripovali, da li je to Noć veštica, ili su, brate, to oni ljudi što se pojavljaju u stripu, ne u stripu, nego u crtanom, Dark Knight Returns, po kome je baziran scenarij za ovaj film, samo baš ne toliko, a u tom stripu Superman je, ne znam, Batman i Superman su se borili, a Batman je pre toga pobedio nekog lika koji ima neku vojsku, i da. Svi ti njegovi podanici su brate, prešli za je li ovo rusko zastava? Jeste. Da. Prešli su za Batmana. Da, i to on je pre borbe sa Supermanom popio jedan lek što mu usporava rad srca i kao je umro i onda živi. Lažirao je smrt, ali ne verujem da će se ovdje desiti, ovdje će biti ishod da će se oni na kraju pomiriti i da će uspjeti da osnovi Justice League. Da. Donog Justice, brate. Da, da. Lex Luthor ima razlog s Kevom. Devils don't come from hell beneath us. E, ovo me isto zanima šta se desilo i kako je došlo do ovoga. Pa kriptonit, naravno. Vidiš da je besan, brate, pogledaj. Vidiš da je besan, brate. Pa kriptonit, sigurno. Pa nije kriptonit, vidiš da je... Čekaj, vrati. Vrati časku. Vrati ono kada... Oće, sedi. Kad podigne glavu. Ne znam, jer sam to vidio u njegovom vratu, neki ocaj, brate, zelen. Nijem činu. Tripuješ, brate. U sljedećem kadru ćete vidjeti ko je unutra. To ako niste, ako ste gledali prošli film, Man of Steel, to je General Zod. Koga je Superman ubio. Da. E, ovo je ono Robinovo delo o kome smo pričali. Ovo mi mnogo liči na kostim iz Arkham, iz Arkham igrice. Arkham igrice. Robinov kostim iz Arkham igrice. Da, što? Bratisti je, bukvalno. Ovo je inače kostim od drugog Robina, koji se zove Tim Drake, kog je ubio Joker. Ne znam da li ste gledali, ne znam kako se zove taj crtani, brate, ja mislim da je Death of... Ne, The Red Hood, The Red Hood se zove, Under the Red Hood se zove crtani, to vam preporučujem da odijate svi koji ste fanovi Batman. Au, da, neću da vam spojili za igricu. Znači, haha, jokes on you. To je sigurno napisao kad ga ubio. E, ovo je prvi pogled u traileru na Wonder Woman, Gal Gadot, koja je to. E. Evo je ona priča što smo malo pre spominjali za Supermanovu vojsku i za to jest ne za Supermanovu, za Batmanovu vojsku, ali ovdje otkrivamo da i Superman ima svoju vojsku. Da. Ne znam zašto, ne znam stvarno, da li mu je vlada naredila da ubije Batmana, da ga uhvati, brate. Ne znam šta sam poslao. Ovdje je Batmanov signal, kao što možete da vidite. BTS. Debel. Šišmiš. E, mnogo mi je gotivno, brate, ove svetliće oči. Da, brate. Ko u crtačima, brate. Baš to. Samo što mu se ne pomeraju kad se mršti to. Pa dobro. E, naravno, u svakom filmu gde se Batman pojavljuje ili se spomene, brate, mora da ima smrt njegovih roditelja. Da. Zašto? Pa, brate, zato što... Tako, on je mentalno slomljen, brate, i nema što, kao, te bro, kikapiram, ono, ubili ste roditelje, posti Batman, brate, završi priču više s tim. E, šta misli koji je u grad? Pa ne znam, brate, ono je možda tamo Gotham, ovo je Metropolis, nisam siguran. Ne, nije to tako blizu, da. Pa ne znam, može da bude Gotham, zato što znaš da je Gotham ostrvo, ima tri ostrva. Da. North, Central i South Gotham, verovatno Gotham. Da, e, ovo se sad vraća na onaj protest. Ne znam zašto je, ne znam ko je došao i ko se pojavio. Louis Lane? Pa je Louis Lane, da. Evo je opet Gal Gadot. Pa gde onaj Čika gleda? Čika. I s kime se Gal Gadot sad gleda? A dobar je, sviđa mi se kostim. Da, nisu toliko svetli kostimi ko Marvelu, imaju neki tamniji ton. Aj sad ne znam šta je ovo uradilo, pa je to. Ovo je Batmanov neki desert. Vratit ćemo se na ono za sekundu. Ovo je, da, neki njegov
nekonvencionalno, ne, u stvari, pustinjski kostim. Brate, da. Nema plašt, nego ima umjesto plašta. Da, ima... neki kaput. Da, e, ovo je sad ona Batmanova i Supermanova armija. Vidite da ova dvojica imaju naočare i sad ja mislim šta se tu dešava, da se Batmanova vojska sukobljava protiv Supermanova da. Vojske. Vidiš tamo isto levo, brate, ovaj lik ima plašta, evo levo. E. Vidiš ovaj levo plašta. Aha. Evo. Sad, evo vidite, to je Supermanova vojska, to možete se uključiti po znaku. To znači nada na mom svetu. Znaš kad je rekao, brate. Da. Znači Supermanova vojska. E. Ovo je jako intrigantno i Batman to, ubija. To si ti otkrio. To sam ja. Nisam ni primetio, ja sam mislio, brate, da mu znam ono. Batman ne ubija, to svi znamo. Znači, svi znamo. A ne liči mi baš na Batman. Pogledajmo, brate, kako mu stoji maska, brate. I to je Batman, brate. Pogledaj, sigurno. Jeste, a vidjet ćeš kasnije kako će mu drugačije malo stojati. Pa, brate, ne znam. Ali, uglavnom, brate, ovde je ubio lika, brate. Da. Ne znam zašto. Ovo je Gotham. Šta mu drugačije stojite, evo, vidiš da je isto. Vidiš on da je isto, vidiš, jeste, brate, isto je maska. He is not our enemy. To mu Alfred verovatno kaže za Supermana, da mu nije noš najprijatelj, da nije najprijatelj. Da, 100%. Evo ga, Lex Luthor se divi kriptonitu. Black and blue. A zašto Batman može da, evo je opet Gal Gadot, zašto Batman može da pobedi Supermana? Pa, vrate, zato što je pametniji možda. Pa, ali nije ni toliko, vrati, ipak je odmah zemaljac isto. Ali u stripovima je dokazano da je Superman isto jako pametan da, čovjek. Ali možda zato što Batman, vrati, svi znamo da je on okrutan i da nema dlake na jeziku. I da, brate, ga boli kurac za sve. Da što. I da može psihički da ga uništi on. I jednostavno zato što krije kriptonit u svojom pojasu. I u gaćama i svuda. Ne znam, da. The red capes are coming. Ovde je Puković lik. Da, prse, prse. The red capes are coming. The red capes are coming. Ovo je u Gothamu negde. E sada... Verovatno kad ga je presreo negde Superman. Ovo, znači ovo je još ranije, pre on je njihove pitanje. Možda sad izvuče Kriptonit iz pojasa, brat. Ima ništa da dati. Pa čisti se njegov iz pojasa, da se. Nadam se da ćete pogledati ovaj film kako je izašao. Biće još ovakvih klipova, nadam se da ste uživali, da ste uživali, lajkujte, subscribeujte. Komentarišite, pitajte. Šta god, upućeni smo jako u ceo ovaj univerzum. Da. I ostale gluposti. Hvala vam što ste gledali. I doviđenja. Što si tako ozbiljno, vidimo se. Aj, vidimo se, post. Post, kako si tako cool, brate. To naravno, brate, nema drugačijeg načina.